ti izašao napolje. I sve ne razmišljam... Transparentno, sve onako... Sve ne razmišljam gde si, bro, šta ideš u sobi to? Nije brdo, uopšte nema tog odnosa, te šale, tog nekog... Kako si izašao? Ne znam, sve nešto na silu. I onda ja to osetim i naravno da to prouzrokuje taj bes u meni. Ona je dovoljna jedna glupost, jedna se kuca da me razbesuje. Elimina, čemu tvoj komentar, pošto sam slušao? Nije to baš istina, to dan Milane, nego Maja, evo daću vam banalan primer. Maja kad se uzme da šminka u sobi, ona očekuje, znači da cijela soba šuti dok ona crta obrve. Znači ako neko pisne u njenom okruženju, ona počne da vrište, ona dobija toliki napad da jebe svima sve živo. Znači, samo kad crta, moram vam govoriti, znači koliko sam se puta sažala s tobom zbog toga, ona je jako bezobrazna. Ja mislim da je njeno prošlost, njoj je falo vaspitni. Da bi to imala neka tako bezobrazna prevencija bilo. A druga stvar... Sa mnom stvar, ne sme tako osjeća. A druga stvar, pa ne sme ni sa mnom, ali pušila. A sljedeća stvar, ona je na snimku izgleda radi to sve namjerno, što ne mislim da, radi namjerno, ona je jednostavno takva blentava, nenormalna. Ali... Ja ne radim ništa namjerno. Ne, rekla sam to, ali izgleda na snimku tako, Majo. A sljedeća stvar, žao mi, možda nek udri još jače. Nek još gora bude, nek još više se napravi, još jače i da ga je lupa, ga zaslužuje. Ne, ne. On prvo, da je muško, da ima karakter, da ima stav, da ima svoje ja. Ne bi se dozvolio čovjek od 36 godina koji je otac, Nastao i uče smo se svađali, možda i bude snimak, a možda i nije ni bitno. Slušali ste sigurno kod ispod trema dole, kada je on bio iskren, kada sam rekao imao iskreno izlaganje, ali kada, ne znam s kim sa Erminom sam baš komentarisao, kada je rekao da ne zna kada vidi svoju ženu, da li da mu se vrate emocije, Ermin je rekao da je to jako ružno što je iskomentarisao, a onda šta kao, mu se vrate emocije kao doviđenja prijatno, ja, ne razumem. Jednostavno, ono sam mu ja rekla, po mojem, ne znam da će meni staviti emocije kad ja vidim višu zetku koju sam rekla ću sviju, kad izađem. Iako to ne bih uradila. Znači, jednostavno, ja njemu samo vratim, zato što mene neki njegovi postupci povrede i onda to sve skuplja se, Milane, ja ne mogu da slušam ovo, ona laže, sve laže, sve. Pa boli me kura za Erminu. Evo ja sad, Majo, da li možemo iti da završimo, ovo je bolesno više, evo sad te molim. Da neko, a ne života mi, ali da me ne napada ljudi, da ne dođemo do situacije. A sad tako ponašam malo da... Ne, ali ja ne mogu, ispadam ja svakako kriv u svim situacijama, ja ne znam šta tebi nije jasno. Šta je bilo ti debela glava ta jedna, šta ti samo skačeš bre? Budaletino jedna, ti ne znaš kako, šta i kako je. Ajde be, ja jesam svakako zbog nje. Ajde pusti ti, onda ti znaš bre šta i kako je. Pa daj bre, puste, pa opet sam kriv, sa kako god okreneš. Pa nije, pa nije kukaj. Opet, pa daj bre, pusti. Ispadam pičketina kad sam jebao majku ovde, napadali se što jebeš majku. Šuti, puši bre, kurac bre, budale. Ma jebem te usta bre, jasno bre. Ti meni da kaže mi mama, puši kurac, jel? Puši, mama, jebem li te usta ta odvratna. Vrš, bre, jebem te usta. Evo pa to se dozvolio zbog nje, pa onda napadaju što? Sve najgora pitanja se dobije. Ma daj, nemoj me se balati. Svaki put sam ja najgora. Neću. Stoni se, ostavi me, što je nosi? Daj bre, ajde, ne zna niko, ajde, nema veze. Šta me nekoj kurac napušavaš? Dobro, zato što ti skačeš, komentarišeš nešto. Da ti kažeš. Pa ne znate kakva je i šta je, bre. Pa vidimo kakva je. Hoćeš da budem diskvalifikovan, hoćeš mi? Ko ti je rekao? Pa hoćeš da budem zbog nje? Pa ne znate, vidite šta mi radi i kako mi radi. Vidimo. I što popuštam? Dame i gospode, gledaj, pomaže Bog, dobar dan. Daj da nam pomogne Bog, stvarno, brate. On mene pošla na jedan crtani film. Ovo je klasičan primjer crtanog filma, gdje su animacije, nikom nisu jasne što su, zbog čega, zašto.
Nešto se dešava, niko ne zna zbog čega se to dešava. Ova plače bez suze, vrišti bez razloga, okreće se, ti sve sad nešto rekao Šaplovići. On govori, pusti me na miru, lezi, ona, ovo je jezir u životu. Ovo je očito skretanje na centar pažnje, ali ne znam zašto, zbog čega. Uzda legno spavaju, normalno, ko ljudi, znači nema potrebe ni za šta. Evo, od ovoga do ovoga drama, sad svađa Zorice, od treba da padnu mrtve glave, da pitaš majz, zbog čega ona ne zna. Njoj je opravdanje, ja sam pukla, ja sam, što znači, meni ovaj, priča ovaj, meni je, ja sam pukla, više ne mogu, ne znam šta mi se dešava. Majo, kad sam god imao slamku da se fatam da te branim, ja sam to radio. Kad sam imao slamku da te branim, ja shvatio za slamku. Ti si najbezobrazniji, najpodmukliji i najpokvarenije stvorenje. Ti nemaš razloga reći fino da. Krivo mi je, žao mi je što se bliži. Tebi je krivo što se bliži kraj. I ti sada izmišljaš razloge. Ne znaš šta ćeš reći. Ako ti je stav... Ja čekam, Milan, iskreno ti kažem, meni je stvarno... Pusti Milana, ja pričam, jebo te, Milan te jebo, ja pričam. Jednostavno, sađemo se oko budalaština. Ne, ti izmišlja sve. Ja da sam on, ja bi ti jebo mamu i tako za 50 čula. Ja kad sam im jebo mamu, jebali ste meni, mamu. Jebo ću je bez veze raditi. Nisam nikad bez veze. Sve bavar. I ne znate, vi radite stalo i nemate realnosti. Vi ste oboje za strani ili on. Kristo budi, imate li razumijevanje kada neko poludi da taj drugi čuti, da Saša nego... Ne, odgovarate, ti si odgovorio se na tebi, samo odgovarate kad. Imate li... A može da prečutite neko od vas... Ja prečuti, ja kažem spavaj. Evo, meni je što sam to... Pa čuti, ništa. Ja skrenem da čutim ovo izreza. Pa prečuti, pa prečuti. Ne, oboje treba da nekad ukočimo, istinu. Možete li jedno da prečutite? Pe ne, vi samo tjeratina, tek nalazi vas. To je zla žena, a? Šta ne gleda? Zla žena. Nije zla. Jok, vidi nokt. Evo, kažite mi razlog vaše slevo. Ko mi kaže da razlog sa 1,5 eura? Zla. Šta je razlog je? Šta? Evo, šta? Zubi kao istupio. Jesi jebala s neki nekoga gledala? Šta je razlog? Šta? Pa razumijem, mi na vesu se pojedu bobara, okej. Taka riba, taka su meksike. Pa zla je. Ovo je jedina scena koja je bila ljubomora, ostala se je bila ljubomora. A na koga? Šta na koga? Pa pitanju! Ne, ja pitao ga, ja pitao. Evo, izvi, evo, pitanju. Pa pitanju šta je bilo, svakom znam ja šta mene pitaš mi. Kako, kaj je ovo? Ne, pa to je jedina scena koja nije bila. A šta je ovdje ovo? Rekao sam, sinicu mi skomentarisam neki klip na način na koji si njemu nije dobro. Tvoji klip, šta je već? Šta je neko vadio kura, spišlo se. Andrandovala sam ga na fejsu. Šta je ovo državna tajna? Mara Rinko Štula, državna Srbije! On je rekao da mi želi da komentariš. I ti kao dušek toga stova, a prodala ga za sve i kao tu ga pošliš. Pa mršu pičku materu, jebim ti materu pičku. Bolesnu. Za sve. Sad kao Marijan Rinković čuva sjef sa tajnama Janjuševića i neće dotrije šta je radog strašnog nesporazuma. Jebim vas usta oboje. Ajde se jebite se tamo, ajde se jebite se tamo. Nisam kriv ni za šta, bre. Pa ne, koda, šta je pizza? Šta je tajna? Šta je tajna? Šta? Razlikuje. Šta je tajna samo pravi se? Ne, pigmentacija mi je ovdje, sam se primetila. Ne, samo se razlikuje od vrata. Usunčala sam se ovdje pogrešno. Šta? Znaš sam se isunčala, sve što si mi pokazala, si isunčala ovdje pogrešno. Ni puder ne prihvata, jebi. Ne, samo ti se mnogo razliku od vrata i kada imaš masku. Ja jesam ti, ali ustavljaš lepo, kažeš. Stavljaju, učin sam prekič, mi kaže da sam presvjeta, da sam možda preto. Vi ste normalni. Pa ja, zašto nam nemoj potrebno kažem ti šta bi je. Prljava. Što jedna kao pitku, kad sam... Nema veza, ja sam to kazi. Ne, ti si prva, premla na jedan. Ajme, ajme za jedan. Ja sebi izgledam lepo. Ajme, ja ne znam, hoćete da budem disqualifikovan.